Poštovani gledalci emisije Srbija i svet, nalazimo se u Beogradu, na Vračaru, na Karlinić pijaci. Kao što znate, naša emisija je čitavu proteklu godinu na različitim sajmovima, na različitim manifestacijama, pratila nešto što se zove zdrava organska hrana proizvedena u Srbiji. Tim povodom, evo nas sada na Karlinić pijaci, gde smo primetili na jednoj tezgi fenomenalne i lepe proizvode pod nazivom Serbia Organica, Organska Srbija. Evo nas na tezgi i pozdravimo gospođu Vidu Todorović da je pitamo šta zapravo znači ovde i čime je predstavljen program zdrave organske hrane. Pa organska hrana to znači specifična vrsta, znači proizvodnja, specifična vrsta proizvodnje, znači hrana koja nije prskana, koja nema znači hemikalija, nema pesticida. Znači ta hrana se dosta razlikuje od ove hrane, drugačijeg je ukusa, drugačijeg je mirisa, znači i na oko je drugačija, razlikuje se. I vrlo bitno znači u toj organskoj proizvodnji, znači neka pravila da zemljište na koje to se gaji organska hrana, znači 3 godine mora da bude očišćeno, znači da se nema prskanja, nema hemikalija. Znači voda isto da mora da bude i ispravna, onda i te jako druge bitne stvari znači koje za tu organsku proizvodnju. Kod vas ovde na tezgi vidimo različite proizvode. Šta biste posebno istakli? Istakla bih blitvu, prokelj od firme Biosil koji se nalaze u Grinovcima. Onda imamo praziluk, cveklu, šargarepu, jabuke i kiseli kupus. Organska hrana izaziva pažnju. Vidimo, prilaze ljudi, pitaju, raspituju se, da li je već svima jasno kakav je to kvalitet i šta je suština organske hrane, različitih proizvoda od drugih? Pa uglavnom jeste, mada ima nekih ljudi koji ne veruju, možda ne žele ni da veruju to. Neki kad probaju, oni i osete odmah taj, znači, razliku i ukus i miris. Znači, to je kao ranije što se nešto gajilo za vreme naših baka na selu. Znači. Dakle, Srbija od vajkada. Gospođo Todorović, evo u ruci sada imamo to što ste vi spomenuli, i jabuku, i rotkve, i čuveni ribanac, organik, da vide gledalci u čitavom svetu putem ove emisije kako izgleda kvalitetan program, proizvod ovde kod vas, organska hrana, Biosil. Pa evo da predstavimo proizvode koje imate vi i ja u ruci. Ja imam u ruci, znači, dajkon, to vam je bela rotkva, koja je jako zdrava, služi za čišćenje organizma. Znači, jede se, možda se jede u sirovom stanju. U ostalom, sva ta organska hrana i povrće treba što više u sirovom stanju da se jede, jer na neki način ona ne može dugo ni da stoji, jer nije prskana, ne sadrži hemikalije i pesticide. Nema nikakvog specijalnog tretiranja, kuvanja, prokuvavanja? Ne treba. Znači, možete da jedete kao jabuku, možda se izrendate. Opere se, izrendate. Da, operete, izrendate. Jer i za ovo povrće je bitno da, znači, jabuku vi samo možete da operete. Evo jabuka kod mene u ruci. Znači, dakle, pošto nije prskano, tu su vam svi vitamini u ovoj kori, tako da... Znači, priroda u malom. Da. A u ovoj? Ovo je crna rotkva, koja isto znači jako zdrava za čišćenje organizma. Ona može da se i koristi u kombinaciji, znači da se izdubi ovako taj deo i da sipate med unutra. To je jako dobro znači za čišćenje i pluća i za izbacivanje šlajma. Jedan od najčuvenijih proizvoda iz Srbije, ribanac, organik, da. Biosil proizvod. Biosil koji se nalaze u Grinovcima, znači ovaj, jako lep kupus, upakovan. Upakovan i C vitamin. I sadrži samo znači, voda i morska so, što je sasvim normalno, znači nema konzervansa, nema nikakvih dodataka, nema aditiva. Ovde, na Karlinić pijaci u Beogradu, kod vas na tezgi vidimo i lepo upakovan prokelj. Prokelj, da. Šta je tajna prokelja? Tajna prokelja u sebi ima dosta, znači, gvožđa, jako je zdrav. On se uglavnom, znači, može kuvati, trebalo bi da se kuva. Znači, uglavnom uzimaju ga mlade mame za bebice, znači, i odrasli ljudi, jako je zdrav. I ono što je tajna posebna iz Srbije, a mnogi ne znaju kako se tačno zove, a to je... Bundeva, muskantna bundeva, znači, koja je isto jako zdrava, koju možete peći, možete kuvati, može se praviti čorbice, znači, od bundeve. Iskonska hrana, zdrava hrana, koju su mnogi zaboravili, ili znaju samo sada po semenkama, u stvari, to je organska hrana, da kažem još jedan put, poreklom iz Srbije, proizvedena u Srbiji, sa kakvim tretmanom? Bez hemije. Bez hemije, naravno. Kada dođu ovde potrošači vaši, šta vas najčešće pitaju? Pa da li je to organsko?
Znači, hoće da budu sigurni da li je znači, to što mi prezentujemo i što znači, prodajemo, da li je to to. Znači, 100% da budu sigurni da je to ta hrana. Ima oni koji ne veruju i kažu da bi se napravile velike količine, nemoguće je to tako bez hemije. Ipak vi ste se odlučili, vi ste se odlučili sa biosilom da izvorni proizvod bude dostupan potrošaču, jer takav je trend u svetu, zdravlje se mora čuvati. Na prvom mestu. Jednog od kupaca zdrave hrane pitamo za motive da se baš opredeli za proizvod koji se zove zdrava organska hrana iz Srbije. Pa vidite, godinama koristim zdravu organsku hranu jer samo tako moja mašina, moj organizam može da funkcioniše valjano. Time ja eliminišem sve štetne materije koje su prisutne u asortimanu, neka mi oproste ovi iz velikih samoposluga. Ja u samoposlugama bukvalno samo uzimam vodu. I ništa više. Možete me zatvoriti nedelju dana da gladujem. U ovim ogromnim mamutskim samoposlugama ja ću uzeti samo vodu. Zato od naših divnih seljaka kupujem zdravu hranu, takvom načinu ishrane, mogu još da trčim 1500 metara, a i da plivam 500 metara, a o ostalim aktivnostima ne bih želeo da govorim, eto toliko. I samo da vam kažemo, dragi gledalci, da ste nam živi i zdravi, ima zdrave hrane u Srbiji. Sa Kalinić pijac iz Beograda za emisiju Srbija i svet, pozdrav vas, Miša Ćirić.